Problemi vlasnika parcela u mestu Pećine, Ivanjičanima poznatije kao ljubavna krivina, iz dana u dan su veći. Osim što bahati i nesavesni ljudi istovaraju smeće pokraj njihovih domova, dodatne muke stvaraju im i ljubavni sastanci na ovom skrivenom mestu, iza kojih svašta neprimereno mogu naći čak i u sopstvenim dvorištima. Ja koliko znam da u zakonu nije dozvoljeno vođenje ljubavni na javnim mestima. Nemaju gdje da odu na drugo mesto. Skriveno mesto, to može 100 puta i policija hoće da obiđe. Tu ima uveče po 10 nekad. Ušao čovjek u dvorište, parkirao se u livadu i doveo neku s njime ljubavnicu, koga je doveo, već nemam pojma, da li mu je žena, da li ljubavnica, da li šalerka, da li devojka, šta mu je, ne znam. I on mene kaže, šta ja tebe smetam, ja sam došao na Moravu, ama vrate, ti došao u moje dvorište, vidiš svjetlo si ja, čovječe. Kamera ga s kuće slika. Ja imam 3 žensko djece koja mi svakodnevno tu prolaze, jedno muško, imam radnika, imam ženu, imam majku, imam oca koji svaki dan prolazi, ja prođem kad sam u Ivanjici po 100 puta dnevno tu. Ja stalno treba s nekim da se raspravljam i da se svađam s nekim ili da se bijem, šta da radim, već ja nemam predstavu. Šta god kome ti da kažeš, oni se svi ljute, svi su oni u pravu, svaki ima svoje dvorište, brate, uzmeš ljubavnicu, vodiš u tvoje dvorište i to radiš. Oni koji ovog rada su nomad bili tu, ni znaš da li čovjek uberu maline, ni da li su došli da vode ljubav. Šta ti znaš šta mi radi u tvojom dvorištu? U 12 sati noći. I te papire neće stave u kesu, nego bacaj, evo. Treba kulturno baci u kesu i u kantu i zdravo, šta? Je li tako? Meštani kažu da je postalo neizdrživo stresno sve ono što ih zatiče na putu do kuće. Krv su onda bili prosvuli na sve puta, ja nekoga zaklovo. Ima mrtvih, ima. Sve što ima da se izbaci od Ivanjičana, od mačadi, paščadi, od svega, iskipa se. Istovari se ovdje. Evo sad odeš dole na moj plac, ima 5. U kutijam, uglavnom kartonskim. Najviše životinjice donose kartonim i to neko izbaci samo i ne odreši. To najviše ima to. Čistio sam to nekoliko puta, kao što znaju komšije, s mašinama plati, mašinu svom trošku očistim, to zategnem, ono malo prođe, čim ne boraviš tu, jedno da dežuram tu, razumiješ? I da se bijem s nekim, ja ne znam šta drugo da uradim. Da ti se gadi od jada i bez obrazluka. Ako ja premećujem i vidim da više dolazi mnogo ozgo od Međureča nego ozdo, njima iz tih sela, poteraju i skrenu ovde i ovde im najlakše to da bace, dole nemaju već gde. Pa niko ih ne vidi. Uđu u ovu krivinu ovde i mogu da rade šta god hoće. Mogu rade šta hoće. Problemi se moraju rešavati, a kako je reč o opštinskom putnom zemljištu, pomoć očekuju od nadležnih institucija. A ja sam imao ideju da se stavi lanac, ja bi stavio svom trošku lanac i da izdelim ključeve ljudima koji tu žive, koji tu prolaze svakodnevno, kao i što vidite, da niko drugi ne prolazi nego mi, da je sve zaraslo. Ali kažu da ne smije, kažu da je to putno zemljište. Ja zagrađujem iskreno putno zemljište, se svađam s nekim da imam neke probleme, ja to ne mogu bez odobrenja nekog od opštine, od lokalne samouprave, od koga, ko je već nadležan time. Ko je od nas dok on dođe ovde da dežura, ali morat ćemo da se organizujemo ili ćemo, stavit ćemo kriju, nemamo na to pravo, stavit ćemo jednu kameru za naše oko da uhvatimo ko je. Ma samo da se reši da trojicu, da se uvate broj kola i da se prijavi u supa ko će da tera, da ih nađe i to će da se čuje i posle neće niko sme da dođe. Inspekcijske službe mogle bi da reše problem nesavesnog odlaganja smeća, a još uvek je nepoznato koja institucija bi trebalo da reaguje u slučaju vođenja ljubavi u tuđem dvorištu.